Izlaznost u većim gradovima Vojvodine po poslednjim podacima kreće se od oko 25% u Apatinu do 55% u Pećincima. Sledi Kikinda sa 44%, zatim Sremska Mitrovica i Šid sa oko 42% izašlih. Očekujem, nadam se bolje, a sad ono bolje, novima za koje smo glasali. Malo više ozbiljnosti, malo više truda i rada. A očekujem sve najbolje. Pa da će bolje biti, još bolje i bolje. I do sad je bilo dobro, bit će i bolje. Najmanje izlaznost u Sremu je u Rumi, nešto ispod 37%. U Pančevu, u zavisnosti od biračkog mesta, izlaznost se kreće od 28 do 39%. U Somboru je do 16 časova glasalo oko 34% birača. Izbori su važni, ali nisu najbitniji. Ni za prosperitet, ni za sreću. Ne znam, bit će šta bude. Očekujemo da bude bolje. Bolje tretmanu i penzionera i građana i sve. Posmatrači CESID-a i CRTE su u nekoliko gradova u Vojvodini uočili i prijavili nepravilnosti, pa je tako na jedno mesto zabeleženo kašnjenje sa otvaranjem birališta. Na nekoliko mesta primećena je greška u proceduri pri glasanju, a registrovano je i narušavanje tajnosti glasanja. RIK se još nije oglašavao o ovim nepravilnostima.